Pozdrav društvo, dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Društvo, potrudit ćemo se ovog puta da napravimo jedan onako izdašan kolačić gdje ne treba Bog zna koliko truda i zaista niko ne veruje da je toliko jednostavno. Neverovatno ukusan i sočan, a izuzetno brzo se sprema i vidjet ćete i ne treba mnogo sastojaka. Za početak ćemo ulupati 3 jajeta sa šećerom. Evo ga. 3 jaja i šećer. Sad ćemo to dobro da sjedinimo. U sjedinjena jaja i šećer ćemo dodati mlijeko. Ulje. Vanilin šećer. Kakao. Sve to ovako malo da promešamo i na kraju ćemo dodati brašno sa fraškom za pecivo. Evo, dobit ćemo gustinu, najobičnije patišpanje, i to ide u rernu na tihu vatru. Na tihu vatru zato što tiha vatra neće izvući sredinu, neće nam se ono s jedne strane digne, u sredini padne ili ode ovako u kupolu, nego će biti lepo i ravnomerno pečeno. E sad da vas ne davim sa celom tom procedurom, znači ovo se sad sjedini u, evo sad ću vam pokažem, pobrašnjen, znači pouljen i brašnom pobrašnjen pleh, to ćemo sve lepo da sastavimo i ide na pečenje na nekih 150-160 stepeni dok ne bude gotovo. Evo je društvo, naša kora je gotova i ovo je ono što sam rekla, čačkalica kroz sredinu, čačkalica suvo. Izbodite ovako na par mjesta, da ona ima svuda ovih rupica. Ja ovdje sa strane imam najobičnije čokoladno mlijeko koje sam nešto malo umlačila. Naravno da možete i da napravite, ja sam ovog puta kupila, što ne znači da morate da kupite. Kažem, možete napraviti najobičnije čokoladno mlijeko, svi znamo kako se ono pravi. I kad tako izvuckamo to čokoladno mlijeko, uzmemo, meni je ispalo nešto, ne znam što mu se desilo, zgusnulo se pošteno, pa ću ja dodam običnog mlijeka. Biće da sam ga ostavila na vatri nešto malo duže, pa se ono malo zgusnulo, ali ne beri brigu, sad ćemo mi taj problem da rešimo. Znači napravimo retko čokoladno mlijeko, znamo kako izgleda čokoladno mlijeko. I naprosto po ovoj vrućoj kori prolijemo. E, društvo, dok se naša kora hladi i natapa s onim, ovdje ćemo da umutimo slatku palaku i paralelno sa slatkom palakom ćemo umutiti krem sir za kolače sa nešto malo šećera. Koliko je to šećera, pravo da vam kažem, ne znam, evo pogledajte. To je možda 2 supene kašike, ja ne stavljam mnogo, ne želim da mi bude preslatko, a opet s druge strane ne želim da bude ni brutalo. I ovdje imam pakovanje od nekih 100 grama, tačno 100 grama, mešano kandiranog voća. Dakle, umutit ćemo slatku palaku, umutit ćemo posebno krem sir za kolače sa šećerom u prahu, to ćemo sve da sjedinimo i dodat ćemo i same voćkice. Evo ga društvo, došlo je vreme, pošto se naša kora ohladila, da na koru stavimo ovaj naš krem koji smo napravili i sve što je ostalo posle toga je da napravimo čokoladnu glazuru. To kako ćete napraviti zavisi samo od vas. Da li ćete samo istupiti čokoladu sa puterom ili margarinom, da li ćete da pomešate malo kakao sa mlekom ili ćete napraviti ovako kako ću napravim ja. Čokoladna glazura koju pravim je jako izdašna i sočna, koliko god blesavo zvučalo kad se kaže za čokoladnu glazuru. Ali vidjet ćete, zaista, niti je teško pripremiti, a rezultat koji se dobije ukoliko koristite nju je zaista očaravajući. Sad ću ja da nanesem sav ovaj pil,
ovdje nema presecanja, nema ničega, da dobro to lijepo rasporedim svuda da ima jednako, pa ću preći na pravljenje te čokoladne glazure za koju će nam trebati čokolada, puter i jaja. Vidjet ćete, vrlo izdašno, ja mislim da negdje u mojim snimcima i ima ta glazura, više se ne sjećam ni šta sam pravila, ni kad sam pravila. Sad da vas ne maltretiram i s ovim, ovo ću sad lepo da upakujem, da ostavimo frižider na trenutak stane, a onda ćemo preći na pravljenje glazure. Evo ga društvo. Istresli smo sam fil, meni je ovdje ostalo malo, pa sam ja to istresla ovako u jednu kesicu, onu špric kesu za dekoracije, pa ću kobajadi nešto malo i da je dekorišem, što naravno nije obavezno, ali znate da ja svaku svoju tortu, kolač već, kako li kobajagi nešto ukrasi. Ovdje imamo puter koji se istopio na pari i u njega smo dodali čokoladu. To ćemo da istopimo, a ovdje ćemo sa strane uzeti, odvojit ćemo belance od žumanca. Sad ja pokušavam da se to sve vidi, ja ne znam da li se vidi. I posebno ćemo umutimo belance, opa. I naravno pritom vodimo računa da nam ni malo žumanca ne upadne, inače belance neće lepo da se lupa, jel? Evo ga. Jedno. Pa ćemo ulupamo i drugo. Sad ćemo dobro, dobro da sjedinimo belance onako u dobar sneg. I taman će se ova naša čokolada malo prohladi. Za sve one neverne tome koji kažu pa kako živo jaje, pa neće biti živo jer će se zahvaljujući toploj čokoladi i termički obrati. Dakle, ova čokolada stoji stalno na pari dok se ne istopi. Kad se istopi, sklonimo je sa strane. Ulupamo dobro belance. Imamo dva jaja, dva belanca, znači možemo stavimo recimo pa ne znam, bukvalno 2 grama. Ma nije ni 2, prstohvat soli, čisto da se belance lepše ulupa. Evo ga, čokolada je istupljena, vidite kako ona izgleda. Sad ćemo je sklonimo sa pare, a ovamo ćemo ulupamo belance. Evo ga društvo, belance ulupano, vidite koliko je čvrsto. Sad ćemo razbijemo ovo žumance, samo malo, ništa specijalno. Dodat ćemo ga u ovo belance koje imamo, koje je umućeno. To ćemo malo da sjedinimo. I u to ćemo sipati vruću čokoladu. Evo ga. I sad u to ide ova vruća čokolada koja je nešto malo stala, ali je i dalje ona dovoljno topla da može da obradi samo jaje. Evo ga. I sad sve što je preostalo je da ovu čokoladnu glazuru koju smo dobili, koja je izuzetno bogata, baš onako kremasta sva, sve što je preostalo je da pospemo po našem kolaču. Evo. Ako napravite ovako čokoladnu glazuru, garantujem vam da se nećete pokajati. Evo, ona se već teže. I s njom mora relativno brzo i da se radi. Ali ništa strašno. Evo ga. Sve to ide na naš kolač. Koji ćemo ostaviti da se stegne. Kažem, ja ću ga kobajagi nešto dekorišem. S onim kremom što mi je ostalo. Nije obavezno. Pa ćemo da vidimo šta smo u stvari dobili. Mada tu u principu i nema bog zna kakvog preseka. Dole je tamna kora, gore onda ide ovaj beli fil i čokoladna glazura. Nema tu, ne znam šta da se gleda. Evo ga. Ja s ovim gladim umjesto da uzmem nešto. Evo ga društvo, to je cela nauka. Pa se vidimo kad se ova čokoladna glazura malo stegne i malo stane.
Evo ga društvo, naš kolačić je stegao, čokolada se ova gore stegla, ove pusice gore, to je ono što sam vam rekla da ću ja kobajagi nešto da ga dekorišem čisto, eto, pošto mi je ostalo od tog krema, i ajte da vidimo taj čuveni presek, mada ponavljam, nema tu, bog zna šta da se vidi, pitanje je da li ću ja to i uspeti da izvučem kako treba, naravno da neću prvo parče. Oni koji me prate znaju da meni prvo parče nikad ne uspeva. Te ću ja da pokažem drugo, evo. Samo da povadimo ove parčiće. Mada sad to može i ovako da se vidi. Sad ćemo to lepo da izvadimo jedan komad. Da se onako lepo vidi šta smo u stvari dopili. Evo ga. Ja se trudim, ali me neće. Evo pogledajte. Možete da vidite kako izgleda. Kažem, nema tu bog zna šta ni da se vidi. Ali eto, da neko ima tradiciju, jel? Društvo, videli ste sami. Vrlo lako, prosto, jednostavno, ništa nije ni teško ni komplikovano. A krajnji rezultat je zaista očaravajući. Pa, ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal. Imate ono zvonce gore da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novo video.